8.83. Očekivanja pred sutrašnju utakmicu prvo ćemo čuti od Dušana Beslaća, krilnog centra Vojvodine. Izvolite. Pa dobar dan svima. Sutra nas čeka jedna teška utakmica protiv ekipe Novog Pazara. Mislim da oni u poslednje dve utakmice imaju dva poraza, pa će sigurno doći ovde da pokažu svoj karakter, a i bit će sigurno maksimalno motivisani da dobiju nas koji smo najbolja ekipa u ligi. Mi smo se dobro spremili za ovaj meč, imali smo dovoljno vremena i svega i mi hoćemo da nastavimo naš pobednički cilj. To je to. Dobro, da li ima pitanje za Dušana? Pitanje za Dušana odnosi se na formu. Činjenica da je u posljednjih par utakmica jasno da se polako i vi i par igrača koji su bili u nekoj, da kažem, trenutnoj krizi igre, vraćate se na onaj kolosek koji treba da budete i koji jeste, što je jako bitno za kraj, za završetak prvenstva i KLS, u stvari, super ligu. Pa dobro, da, mi smo ekipa, jednu utakmicu neko drugi iskoči, jednu utakmicu ja iskočim, nije bitno, udopunjavamo se stalno. Nekad, na primjer, ja nisam u dobroj formi, neko drugi jeste i to je to. Hvala. Pomoćni trener Vojvodine Miloš Isakov Kovačević, izvolite. Dobar dan svima. Čekuje nas jedna izuzetno zanimljiva utakmica protiv kvalitetne ekipe koja je odlično vođena ove sezone. Nekako su bili stalno na toj deobi trećeg mesta i svaki put kad bi trebali da naprave taj odlučujući korak kako bi se potpuno učvrstili na toj poziciji, moj lični utisak je da su tu posustojali i nažalost sada su već u poziciji da to možda i nije dohvatljivo za njih. Međutim, sve ono što su oni pokazali ove sezone je možda i, da kažemo, jedna najbolja ekipa u ligi što se tiče forme i konstantnosti, vođena sa jednim odličnim trenerom čija energija i emocija prema ovoj igri je uvek preneta na njihovu ekipu i takođe stručnost je na veoma visokom nivou što se tiče celokupnog stručnog štaba na klupi Pazara, tako da nas očekuje teška utakmica i utakmica koja može dosta da sliči onoj u prvom delu sezone, iako je moj lični doživljaj da smo mi potpuno drugačija ekipa u odnosu na ono što smo radili i igrali u prvom delu sezone i da će zaista dosta toga, ako ne i sve, zavisiti od nas u ovom meču. Hvala da mi je. Svojom taktikom, u stvari i... Hvala na pitanju i hvala na čestitkama. Apsolutno se slažem s ovime što ste vi već konstatovali. Kad se setimo gde smo bili prošle godine u ovo vreme i gde smo sada, izuzetno smo ponosni na to. Ono na što smo takođe ponosni je to što je selekcija bila pun pogodak. Znači, što se tiče ljudi u stručnom štabu i što se tiče igrača. S ovim igračima je veliko zadovoljstvo raditi. Mislim da su svi oni individualno napredovali, mislim da su taktički napredovali. Imamo jednog Beslaća koji, ja mislim da igra košarku svog života i nije jedini u tome. Tu su još Petar Rakićević i Stefan Savić, za koje ja mislim da su izuzetno nama važni igrači koji, iako su i dalje, da kažemo, mladi, igraju ove godine, što nije slučajno, baš kod nas, baš pod našim vodstvom, verovatno i košarku svoje karijere. Tako da to nama jako znači da bez obzira na plasman smo unapredili svakog našeg igrača i možemo da budemo ponosni na to. Nećemo ništa menjati što se tiče igre. Malo ćemo se bolje prilagoditi na neke situacije, pre svega na defanzivne varijacije Novog Pazara prilikom odbrane od pick and rolla s kojima smo imali probleme u prvom delu meča, gde ćemo probati to da iskažnjavamo bolje nego tada, a nadam se da ćemo samo nastaviti tu gde smo stali i da će epilog biti isti, kao i prethodnih 13 kola. Jel se smešite na to prvo mesto? Pa smešimo se. Mi smo rekli da šef je dao jasnu instrukciju da se ikiše na to mesto i mi to i radimo. U tupom uglu smo i gledamo da dohvatimo to posljednje kolo. Čisto to ono što smo pričali, da to posljednje kolo zaista ima rezultatsku važnost. A to sa šta će biti to posljednje kolo, mislim da će biti uživanje za sve. I koliko sam informisan, bit će i na Arena Sportu i najlepša stvar moguće je da posljednje kolo prve dve ekipe zaista pred velikim širokim auditorijom odlučuju i za to prvo mesto koje nama nije nikada bilo primarni cilj, ali koje mislim da smo zaslužili da probamo da dohvatimo igrama pre svega u drugom delu sezone. Hvala.
velika stvar je napraviti tortu, ali i onaj šlag sa jagodom je jako bitan. Jest, jest, znači, tako je. Biti prvi... Naravno, naravno, sve je jasno. Drugog niko ni ne seća i sve je to u redu, ali mi nemamo taj pritisak što je dobro, ali imamo ogroman takmičarski motiv da pokažemo to što Dušan kaže da smo možda najbolja ekipa u ligi, ne znamo. Pita se i neko ko je trenutno ispred nas i ko igra fantastično cele godine i stvarno sve ovo što je Mlad Zemun radi ove godine. Ja sam želeo da mi budemo ti koji iz korone izlaze i vežu 90 utakmica kao u prvom delu gde su nas onako počistili lagano. I evo, mi smo sada blizu toga i moramo da je budemo oprezni, imamo još dve utakmice do te, a onda ćemo, nadamo se, tu treću da pokažemo smo pravi. Hvala. Hvala vama. Hvala.